Ajde, Što ti snimaj? Čekaj sam se. Vidiš ti njega, sad ću snimat. Joj, ja sad zeznut. Ide jebote Bog, Safe plače jebote Bog. Kako? Čekaj, vel, hajde. Zaslužuje od... Jel može? Čekaj, ja ću kad krenim. Samo. Lažeš ti sve. 3, 4, sad. Pozdrav svima, ja sam Antonija i dobila sam iPhone 5. Sutra idem na rođendan, ne, preko sutra idem na rođendan, do sada znam i tako, i pozdrav svima! Kako je ovo pojava, braću moja droga? Ej, to je ništa, ja. Tuba B je drogirano,